Pitanje. Šta mislite o meditaciji i kako meditirati? Pitaju Dejan Janković i Aleksandar Peković. Šta mislim o meditaciji? Vrlo često se vodi diskusija o tome u smislu kao hrišćanstvo je protiv meditacije ili tako nešto što nije istina. Samo što su tumačenja razne, je li tako? Inače, hrišćanstvo, primjer, radi pravoslavlje, se bavi meditacijom, samo što se to, to u pravoslavlju zove tihovanje. Naravno, oni mogu da kažu, ljudi koji govore da, da to ipak nije to, to nije meditacija, jer tihovanje je zapravo, kako da kažem, osjećanje razmišljanje o, o Bogu i univerzumu i slično, dok je meditacija usmjerena kao unutra, ali zapravo kada tihujemo kada razmišljamo o Bogu mi se i tada okrećemo kao unutra jer gle čuda i samo hrišćanstvo kaže Bog je u vama dakle meditacija u hrišćanstvu je sasvim prihvatljiva i nemojte da vam bilo ko kaže da to nije u skladu sa hrišćanstvom kako meditirati pazite svaki trenutak vašeg života možete da pretvorite u meditaciju. Dakle, i čak i dok slušate ovaj video, vi možete da vaše misli usmjerite na takav način, evo to da se malo smirite, da pravite introspektivu, da povećavate svijest. U gradskom prevozu sjedite i možete da se, kako to da kažem, da se nekako izdvojite od atle i da budete negdje, da se pustite u maštu, da umirite disanje, da i tako dalje i tako dalje. Znači, postoji bezbroj tehnika. Meditacije u bilo kojoj životnoj situaciji, u bilo kom trenutku to može da se čini i može da bude veoma veoma korisno po vaš život. Dakle nemojte da vam bilo ko govori kako je to, ne znam, šta već pričaju od đavolaje ili, ili tako neke neke praktičnog gluposti. Slobodno meditirajte ukoliko znate kako može vam pomoći.